je bilo nešto što je ličilo na kita. Moji roditelji su mislili da je to bila čista slučajnost, ali nije bila. Ja sam nastavio da crtam svakog dana i kada sam krenuo u školu, najzad sam dobio i svoju prvu samostalnu izložbu. Reci mi sad šta ti trenutno crtaš? Sada crtam vetrušku, tačnije mauricijsku vetrušku koja spada u porodicu ptica grabljivica, gde takođe spada i zlatni orao, filipinski orao, majmunožder, madagaskarski orao, ribar i ćurkasti lešinar. Reci nam, da li sad trenutno imaš tremu, da negde ne pogrešiš ili tako nešto? Ne, već sam puno puta crtao mauricijsku vetrušku i znam kako se to radi. Za male slike mi treba oko pola sata. Za slike koje su u srednjoj veličini, tačnije ovolike, mi treba oko 1 dan. A za velike slike, kao što su slike na kamerima, mi treba par nedelja ili 1 mesec. Kada porasteš, će da budeš slikar ili učitelj slikanja? Neću da budem ni slikar, ni učitelj slikanja, već planiram da postanem zoolog, naučnik koji izučava različite životinjske vrste i da idem na istražene predele kao što je Papua Nova Gvineja. Balet je pre svega scenska umetnost, znači uglavnom je bez pevanja i govora, ali u mjuziklima ima i pevanja i govora, to jest glume. Šta sve deca mogu da nauče na baletu? Pa mogu da nauče pravilno da hodaju, da se lepo razviju u lepe i bistre devojčice. Zašto je dobro trenirati balet? Pa balet, to jest ples ili igra, je jedna najkompleksnija disciplina koja razvija celo telo podjednako, znači i um i telo. Zašto voliš balet? Sviđaju mi se razni pokreti koje radimo i tako to. Pa kad me mama upisala, ja sam krenula, i tad mi je to bilo redovno razgibavanje. Jako mi se dopalo i tako sam krenula da igram. Zašto si se opredelila da se upišeš na balet? Pa kada sam bila mala, dopalo su mi se velike balerine i bilo mi je zanimljivo kada sam ih gledala u pozorištu kako igraju. Takođe, bila sam srećna, tako me mama dovela i eto, počela sam da vežbam. Koji ti je omiljeni pokret? Pa volim sve pokrete i nikad mi nije teško da ih radim. Bilo koji pokret da je u pitanju, meni će on da bude najbolji, zato što sve volim da igram kad je balet u pitanju. Sa koliko godina je najbolje da dete krene na balet? Pa mi se ovde ne bavimo od malih nogu baš pravim baletom, učimo samo osnove. Znači, kod nas deca u Dečiji kulturni centar mogu da dođu već sa 4,5 godine. Znači, mi kroz igru radimo neke vrlo zanimljive vežbice. Mi smo došli na novogodišnju baletsku predstavu. Jeste, ovo je jedna mala novogodišnja baletska predstava koju naša kuća želi da predstavi naš baletski studio sa specijalnim gostima, Dečijim horom RTS-a. Hvala. Nema na čemu.
radionica starih zanata namenjena majstorima koji se bave još uvek starim zanatima. I osmišljeno je, pošto ova radionica pripada Beogradskoj tvrđavi, osmišljeno je da se uglavnom radi za decu. Znači, suveniri i radovi koje deca treba da gledaju i da osmisle uz pomoć majstora koji im pomaže. Prošle godine je prošlo dosta dece koji su se bavila rezbarijama, to je izloženo tamo u našoj galeriji i moći će da se pogleda, pošto je to dosta dobro prošlo kod dece, tako da smo i ove godine sad za raspust osmislili ovu radionicu i da deca prolaze kroz ovu radionicu i da svoj talenat i ono što osmisle da prikažu. Uglavnom, deca dolaze uzrasta, preškolska deca, iz obdaništa deca i deca nižih razreda osnovne škole, koji prave razne igračke, tako da kojima se oni igraju. Ova radionica se nalazi u Beogradskoj tvrđavi, na Kalimegdanu, i to baš u samoj Stambol kapiji. To njihove mame znaju da je sigurno. I oni su dobrodošli da dođu ovde, da se družimo. Došli smo na kraj emisije. Vidimo se sledeće nedelje na istom mestu. A mi do tada idemo u zujanje.